Nikice, sad pričaj šta si danas uradio, pričaj, ovo sad... Danas smo uradili žestoko. Kaži kako sve od početka išlo, šta je? Svinju su izveli tovariju gdje bi malo umeo da izvede za državu. A kako si izveo, gdje si držao? Pa nisam ni držao, posjetko sam je podupito, ja nisam sama. A svinje ne može koje svaki. Ne može, ne. Samo neki voli sto. Ne voli. Iže samo svinje. Evo ti ga miče neka kave. Je se ne nadao da će ovo ispadne ovako? Nisam dobro, što je osupno robiš. Dobro, dobro, Marija. Kaži, je li mogo neki ovako da uradi? Nije, odlično. Nije to mogo. Nije zbog hladnje, zbog ovoga svega. Ne, uopšte, uopšte. Izvođenje, samo izvođenje, znači... Pa sve do kraja, početko do kraja bi morali. Delicious. Nije se čula. Voli da ko neka toka, voli da izvedeš neka kriku. Ovo je sada izvadi čovjek, ej. Nije voli, nego moraš ti da voliš toku da bi radio sa njom. Na silu ništa ne, jer pogotovo se vi bravovi, oni osete kad idu od je. Da, i onda hoće da obrali si jame. Ko? Pa sam i bravovi kad se voli. Osete. Osete bre, i pogotovo znaš šta je najgore, ja kad koljem svinu, osim onoga koji hrani i ja ne ulazim niko u štalu, a ulazim recimo kod Mićeća, a ti će dole štala, tu fasada, tu je krava i tele malo, druga svinja sa mali prasići, sve ti je to tu. Znači, izveo sam svinju da se nije čulo, da se niko nije uznemirio. Ne možeš ti, ne možeš ti na svinju ništa naraditi. Čim ti onda počeo tu ripa telati, ripu krave, ripa sve. Da se to ne vidim. Ao, začak. Ajde, Dragane, se ti mene živi i zdrav 100 godina. Ja ti će ti to 100 krvi. Pa počeo ima kako. Ajde, živjeli. Zdrav si, Gile!